dobar dan, dobri ljudi, u stvari dobro jutro za mene. Evo, konačno sam došao da freziram. Moja freza FPM Beljanin ROT 700. Pričao sam vam možda ili pominjao ili sam nekim u komentarima ili u porukama pričao da sam u suštini jako razočaran kvalitetom izrade ove freze. Ona još uvijek radi, ništa se nije pokvarilo, međutim ulje curi. A jutro sam se dodatno iznervirao jer, ajde ok, što sam dolio prije 2 nedelje 5 litara ulja jer je stajala godinu dana i ajde kao, godinu dana stajala je od prošle jeseni, svejedno, ne znam kad je zadnji put radila i prošlog leta. Dosao sam 5 litara ulja jer je ovaj pokazivač bio potpuno prazan. Dosuo, mislio da ću frezirati i jutros me ponovo sačekala situacija praznog pokazivača, skoro praznog pokazivača i sljedećih 5 litara ulja sam dosuo. Tako da me ova freza košta 3.500 dinara za jedno freziranje. Ali neću sada o frezi, to pogledajte u drugom kratkom videu koji ću izvući iz ovog videa. Potražite ga na kanalu. Došao sam znači konačno da freziram. Idem da počnem, krenut ću sa ove ili sa ove druge strane, vidjet ću sada. Poneo sam letelicu da napravim par nekih snimaka mašine opet kako radi. Ko je na kanalu zbog toga, ostanite pa pogledajte narednih par kadrova, a vidimo se i na kraju da vidimo kako sve izgleda kada je završeno. Evo sad kako izgleda trenutno i krećem da radim. Evo ljudi, dali sam ja baksus. Spustio sam se jednu dužinu 200 metara, nema ni 200 metara. Krenuo ovo. I mogu da kažem da sam čuo nešto malkice, neki škljoci ili šta već. Sad gledam šta može biti i gdje, znači sad vam snimam uživo, sad sam izašao iz traktora. Kardan se vrti dovde, ali se ovaj ovamo ne vrti. Evo ga neki šraf. Izgleda da nije velik kvar, daj Bože. Ovo ću sam da sredim, ali nadovezujem se na priču o kvalitetu. Ne mogu da verujem, malo pre sam snimao i malo pre sam vam pričao o tome kako nemam poverenja, kako mi sve deluje kilavo na ovoj frezi, kako mi curi ulje, a nova je. Mislim, 4-5 puta korišteno, mislim, smiješno, sramotno smiješno. A pokazat ću vam posle još neke detalje i dodat ću u taj video koji pravim, mislim, koji sam kao već snimio nešto malo čisto o tome da mi curi ulje, da je ovo već druga freza koju sam dobio, da je ona došla zaglavljena i tako dalje. Pokazat ću vam još neke stvari koje sam primijetio na njoj, 2 godine stara freza i kako neke stvari deluju. Da li je 2 godine valjda stara, nemam pojma, daj Bože, samo da ovo mogu da sredim sam. Ili ako ne mogu da mi garancija nije istekla, nisam zapamtio uopšte kad sam je tačno uzeo. Znam da se nešto otezalo vezano za subvencije i da je tek ove godine prošla subvencija za to. Idem sad da ugasim traktor i ajde da vidimo šta je ovo, stvari možemo zajedno da pogledamo.
Da vidimo, znači ovo je neki šraf koji je, ja bih rekao, pukao, da, pukao šraf. Šta je držao, sad ćemo da vidimo. Ovdje ima neka rupa. Izgleda da je spajao. Ne, to je, pukao je šraf na kardanu. Ali sad ovo što ja vidim, daj Bože da taj šraf nije udarao tamo u onu maticu pozadnje, ne znam. Znači bio je ovdje, ovdje je rupa, tu je bio, drugi deo tamo pozadnje ne vidi se na ovom delu kardana kud je bio zavrnut, ja vidim, ne znam da li telefon može da snimi. Možda ovo ipak nije teška popravka, samo što ja sad moram da izgubim vrijeme, a možda i dan, daj Bože. Evo ga, evo ga, sad ću da namestim. Evo sad se vidi. Evo šta je puklo. Ovdje je bio šraf koji je u stvari deo kardana. Eto. Ajde da ne bude sve na frezu, pretpostavljam da i oni kardan nabavljaju negdje eksterno. Znači kardan nije podneo vibracije, udarce ili silu sa traktora i silu ove sitnilice kada sitni zemlju i pukao je šraf na kardanu. Nije do freze. Eto, ajde, Jupi, nije do freze. Idem sad da vidim šta ću sa ovim, pa da li danas uopšte nastavljam ovo ili ne, vidjet ćemo. Evo ljudi, to je šraf. Ne mogu sad, verovatno ne mogu sve i da nađem neki koji je iste debljine, da tako kažem, istog fi. Niti je u kvalitetu, niti ću naći iste dužine, a i ne verujem. A ovdje mislim da je dodatni problem što je ovom šrafu ovaj deo bez navoja, koji je deblji i jači nego ovaj deo sa navojem, previše kratak. Tako da ću ja kad budem kupovao, a znam gdje može da se kupi šraf u kvalitetu, kupiti, ako ima naravno, sa dužim ovim golim delom. To treba ovako da bude. Ne znam da li vidite unutra drugi kraj. Kroz ceo drugi kraj je prolazio navoj. Naravno nije ga to oštetilo. Pukao je na samoj matici otprilike. Ali vidite koliko se izubijao navoj od cimanja. Sad to cimanje također može da dovede da pukne ovdje gdje je matica. Tako da ću ja uzeti, kažem, sa dužim ovim golim delom, bez navoja. I ne znam zašto je uopšte ovakav šraf sa ovom glavom oko reckavom, kao da će rukom neko to da zavrće, do duše im busi unutra. Eto, vidjet ćemo šta ću naći. Uglavnom, to je to što se tiče mog freziranja danas. A ja sad idem da radim druge stvari, idem da sredim zaliv. Zaliv mi je da kažem, nije u funkciji. Ima tu da se malo sredi, poprave creva, povuku, nameste i pričvrste i onda da ga probam. Eventualno sredim neki kapljač i to je to, spreman sam što se tiče zaliva. I imam da rašalujem onaj moj temelj i tako još neke sitne stvari za danas da ne propadne dan. A vama pozdrav, pa se vidimo u sljedećem videu.